Za mnoge muškarce prvi komentar na ženski post je kao prvi seks. Nemaš pojma šta radiš, ali se nadaš da će nekako sve ispasti ok. Sjeti se, mi sve ovo radimo da bismo smanjili vjerovatnoću da ispadneš budala dok pokušavaš da nešto smuvaš. Zato tvoji komentari treba da budu pristojni i odmereni, komentarišeš njen post, a ne nju. Tvoj komentar ne sme da šalje implicitnu poruku da te zanimaju samo njene sise. Kao što sam već rekao, najvažnija veština koju muškarac treba da savlada je da svojim ponašanjem poručuje seks me zanima, ali mi nije previše bitan. Kad ostaviš nekoliko komentara, a oni treba da budu vrlo retki, posmatraj njene reakcije. Da li odgovara na njih, da li ih lajkuje ili se ponaša kao da ne postoje. Ako napišeš nešto pametno pa dobiješ lajkove njenih prijatelja, ti si na pola puta do uspeha. A ja verujem da možeš da napišeš nešto pametno, jer inteligencija je jedina stvar koja vama, kompjuterskim zaluđenicima, ne nedostaje. Sad ćeš ti da kažeš, ali ako ja tako polako komentarišem, treba će mi mnogo vremena da nešto postignem. A šta, to ti je kao problem? 35 godina nisi imao seks, sad ti je problem što ovaj pristup zahteva nekoliko meseci. Šta bi radio inače za to vreme? Nabuđio šamana još 3 nivoa. Ako je tako, isključi ovaj video, idi uživo u svom ispunjenom životu, a ako ostaješ sa mnom, onda slušaj šta ti pričam. Najlakši prvi komentar je ako je tražila da joj neko nešto preporuči. To ti daje legitimno pravo da ponudiš svoje mišljenje jer ga je tražila. Ali pazi, to što nudiš treba njoj da se dopadne, a ne da bude nešto što se dopada tebi. Ako je tražila pesmu, nije dobar izbor da linkuješ Impaled Northern Moon Forest. Ako je tražila film, nemoj da preporučuješ What We Do in the Shadows. To je inače film o svakodnevnim problemima vampira na Novom Zelandu. Ako je tražila knjigu, zajebi Henrya Millera i Bukowskog, to što si fasciniran pisanjem o seksu, to samo pokazuje da je literatura jedini kontakt koji imaš s njim. Ukoliko ne znaš šta se ženama dopada, googlaj. Ako je se dopadne ono što si preporučio, verovatno će ti to nekako staviti do znanja. To ti onda daje otvoren put da joj se obratiš u inbox i ponudiš opširniji komentar pomenutog dela koji je predug za zid. I eto, nisi ni primetio, a vi već ćaskate. Sada možeš malo da se opustiš, ali ne previše, nije još uvijek vreme da pokazuješ svoj bizarni ukus u punom sjaju. Jer veruj mi, čim je ona pristala da ćaska s tobom, ona je već dobro proučila tvoj profil i nije otkrila ništa što bi uključila alarm. Sad ti treba samo da je održiš u uverenju da u tebi zaista nema ničeg odbojnog ili opasnog. Ne moraš da kažeš ništa genijalno, samo budi normalan. Jer istraživanje je pokazalo da su žene spremne da pređu preko apsolutno tupavih rečenica kojima ih muškarci startuju, ako taj muškarac ostavlja utisak simpatičnog i normalnog lika. S druge strane, ako deluješ kao manijak ili kao neko kome nema pomoći i ko će doživotno ostati nevin, možeš da napišeš šta god hoćeš, dobit ćeš samo sin. Inače, moje istraživanja na početku karijere seksualnog teoretičara pokazala su da najbolje rezultate daje sljedeća poruka u inbox. Ćao, neke tvoje objave su mi privukle pažnju, ali sam smatrao da je nepristojno da komentarišem na zidu nekoga koga ne poznajem. Na taj način ostvario si 2 koristi. Prvo, pokazao si da si pristojan i vaspitan, a zatim si joj stavio do znanja da postoji nešto zanimljivo što je ona rekla i ona sada umire od želje da sazna šta je to. Ukoliko je nisi na listi onih za izbjegavanje po svaku cenu, nema šanse da ovo ne dovede do nekog ćaskanja. Sada već naslučuješ da idemo ka nekom cilju, jel da? A do cilja ćemo stići, to ti garantujem. Zato, klik na subscribe, jer i ja moram od nečega da živim da bih mogao da prosipam ovakve večne mudrosti.